I dobar dan ljudi, u narednu epizodu, to jest u drugu epizodu ovog našeg podcasta. Fićo, kako si ti zadovoljan odzivom na prošlu epizodu? Pa, poprilično sam zadovoljan. Poprilično sam zadovoljan. Pa i ja sam, da, imamo pristojan broj pregleda. Vidim, pa, za jednu dosta... pilot epizodu, za jednu nefirmisanu emisiju i nas, mislim da je to zaista tako, prošlo i kritike i, više i ovo su bilo tako dobro. Tako, drago nam je da smo uspeli prenesemo tu neku pozitivnu energiju, ideju koju imamo, da vas uvedemo neka dešavanja aktuelna i da podsjetimo na neke lepe stvari koje se tiču uopšte jeste, studentskih dana. Brucoše i to. Tako, studiranja uopšte, tako da ovaj, poprilično sam zaista jeste. Zadovoljan i vidim da uživamo veliku popularnost. Ovaj. Tako je, tako je, tako je. Pa pazi, ovaj, kako je prethodna epizoda protekla u evociranju brucoških dana, ova epizoda bi trebala se tiče nečeg što je vezano i za brucoše, ali i za generalno studenta, to je svima omiljeni ispitni rok. Aktuelno dešavanje, trenutno. Tako, tako je, da... aktuelno dešavanje u kom smo, da kažem, mi smo u real time-u, da, kao neka vrsta ratnih izveštača. Da, ovaj, da. To je kao neko bojno polje, gde nas dvojica sad, eto, našli smo se tu, govorimo šta se dešava, imat ćemo i... ali nikako ne učestvujemo u tome. Da, ne, ne, ne učestvujemo, ne. Ovaj, mi smo, to, kaki... Ovaj, toliko iza nas je bilo rokova, tako da polako. Bilo bi normalno da sa strane profesora da oni nas nagrade. Da, ali pazi, nekako je, ovi rokovi su najgori zaista, jer dođu posle praznika, božićnih, novogodišnjih, ti još si posle u nekoj depresiji. Pa ja i dalje varim rusku salatu od nove godine. To ti kaže, znaš, ono, još padneš bukvalno onu depresiju, kao sve je prošlo, bilo je lepo, bajno, sjajno, razumeš, sad kao moraš da učiš. I onda kao, znaš, prvi rokovi se u vodu bacaju, da, idemo dalje, februar, u februaru kao, pa dobro, ove zimski rokovi nisu toliko važni, na letu i jesen ću ja to da išibam sve onako kako treba, posle ti je vrućina preko leta i jesen i uvek traviš neke razloge. A septembarski uđeš u paniku i i moliš se da bude, da bude produženi sedmi, da se smiluju ovi, ne znam, iz uprave, pišeš peticije, pljuješ parlament i ostalo. Sve, tako da. Ono što smo mi pričali, između sebe ovako, a možda sad sa slušalcima podnijemo. Sjeća se kad smo pričali o tome kako na određenim fakultetima funkcionišu ispitni rokovi. Da, to je vrlo zanimljivo, jer onaj kako na filološkom i što se tiče... Osim pogotovo... toga što kreću kasnije, je, da. Mislim, naš fakultet jedini koji ono... Ono, malte ne, treći dan Božića da mogu staviti. Jeste, ja, i bilo je, nije da nije tako bilo, je, tako da, da ove... Pa ne, meni je uvijek bilo to zanimljivo posmatrano, zato što, kažem ti, na filološkom fakultetu uvijek si znao kako prilike stvari funkcionišu, pogotovo na tvojoj katedri, ali i na drugim katedrama. I jednostavno nekako mi je bilo zanimljivo kao kako je to na, ne znam, FON-u, na primjer, kako oni polažu te ispite, imaju 5392 kolokvijuma, razumeš, oslobađa ga ovoga, onoga, dođe na ispit, kaže, već imate zagarantovanu sedmicu, ćete dogovarati još, on kao hoću, on mu da neki zadatak, on to uradi, nemam pojma, razumeš, ili tako je nekako zamišljeno. Meni su ti njihovi ispitni rokovi kao, koncipirano kao, evo, ti sad zamisli da si u firmi. Kao ti treba da tako su nekako zadaci, kao da si već, da, realistični, nego kod nas, da, mi se bavimo srednjim vekom, kak je ono. Tako, i 30 pojena nosi organizovana žurka, tako je, menadžerijada. Imaš menadžerijada, ova, kako se zove, IT-ada, Zlatiborijada, ne znam kako je. Da, samo slušiš na Zlatiboru. Da, imaju neke te aktivnosti, karaoke, znaš, mi je ovo na fakultetu, evo, jedva podcast dobili. Znaš, i to, znaš, ono, kao nas dvojica. Ne znamo koliko ćemo dugo. Da, ne, ali ozbiljno, i tako nekako slično zamišljam, ekonomski, oni su stalno na nekom Zlatiboru, neki Ekov, kako se to zove, znaš, ono, i oni stalno biraju ili su u ovom parlamentu, ili su u onom parlamentu, imaju... levica, desnica, to je gore, tamo ozbiljna politička borba. Da, znaš, kao, i plus sad, osjetljiva je, da kažem, područje, to dole, gde su, gde su migranti, znaš, i onda su meni nekako uvek rizični, znaš, evo, zamišljam i kao izlaze posle ispita i ide ono jedan vojnik pored njih dok oni ne izađu ono sa te teritorije, tako da... Možda, pazim, možda migranti naprave svoju stranku na ekonomskom, kao nacionalna manjina, da. Ne, ali kad smo pomenuli to, kažem ti, zaista vojska, znaš, sad ispitni rok, svi nekako, kao što smo rekli, zamišljamo kao neko ratno stanje, kao neko bojno polje, razumeš, i sad ovo doba pandemije, ti kad uđeš na fakultet i vidiš neki ispit, sad ne znam nija šta, ljudi čekaju ispred sale i tako dalje,
vidiš kao svi u maskama, kao da su uniformisani. Jest. Ulazi te, petor ono, ulazi, kako se zove, šestor oni, ulazi. Oni, znaš, ono, kantero i... To, to, ne, bukvalno, ono. Ulazi petoro razmak tri, ulazi šestoro razmak tri, izađite, napustite fakultet, znači, bukvalno kao, znaš, onako, nije ti sve jedno na sve nije, ovo, nije, nije, kako je, razumeš, nije. Kakav ispitni rok. Tako da, eto, naša emisija ovaj sad da, više smo, služi smo, da vam bude razlog jest. Da ne učite, nego da slušate da. Ove šta mi pričamo, što nije... Mi smo na neki način, ovaj, moramo da vam odamo naš prijatelj Igor Topalović, koji je vojni novinar, on nam je odao taktike kako se, kako se izveštava u ovakvim okolnostima. Ovakvim okolnostima, da, da. Ima tu par caka, daćemo vam... Ovaj, e da, i oni sa političkih nauka su ovo zanimljivi. E da, oni, ali on je, da, on je, on je sa novinarstvom. Meni je pričao jedan drugar moj, ovaj, Filip Grbić, pozdravljam ga ovom prilikom, ovaj, tu po smerovima kako funkcioniše, znaš, kao novinari, to su uglavnom ovaj, lepe devojke i nemaju neku političku, kao da kažem, orijentaciju. Ovo međunarodni odnosi, to su, da kažem, levičari, socijalni rad, da, da, socijalni slučaj. Čani se, mislim, nije, ali ove politikološki, to je onako... Da, ne, bukvalno je zamišljam kao ovi jedni gledaju Hit Tweet, ovi drugi gledaju Utisak nedelje i onda posle, jest, znaš, ono kao... Jeste, posle sabiraju. Ja pišu seminar, znaš, kao, da, da, da. Na tu temu. Tako da, ovaj, oni su mi isto vrlo zanimljivi, ali kažem ti, najzanimljiviji od svih, prirodnjaci su mi smarači. Da, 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 a to... A imaš birku, odradiš, spremiš, uradiš zadatak, usmen imaš, nemaš i to budi bok sami kakav. Pa ja sam od toga pobegao, kao mi... Ma da, znaš, ali ovaj, sa medicinskog fakulteta. Svaka im čast. A njima, stvarno, svaka čast. Znači, učiš one knjige ogromne, debele, ove što se stavljaju da se pritisne oblanda, da, znaš. Moja mama me koristila te vjeri. Jedan, da, da, e, da, ono, kad kiseliš kupus, da, da, umjesto kamena staviš ove knjigu. Da, to kad iz... položiš, to je se određuje prema silabus i cijela ovaj, druga godina medicine, u stvari prva, da, tu imaš anatomski atlas, onaj, znaš, to ti je za jedne, onako, fine, posne i mrsne. Oblandi sve. Ovaj, u tom smislu hoćemo da odmah pređemo na prilog i na goste. Naravno, idemo prilog. Pa ne, ovaj, zaista zahvaljujemo se na srpskoj redakciji, sjajnim devojkama koje pripremaju priloge. E, oni su baš na ratnom. E, oni su, da, ono što su radili Lazanski, ovaj, znaš, svi. Oni su pravi ratni izveštači, tako da njima zaista prošli hvala. Prošli su bez posljedica, nisu ranjavani. Ne. Mada, pazi, ovaj, čućete prilog, može tu svašta biti. Tako da, ovaj... Dakle, idemo na prilog i onda idemo na jednog gosta, pa na drugog gosta, imamo sad fantastične imamo goste. Dva, prvo smo imali jednog gosta, u prethodnim sad imamo dva i tako će ovaj sve više progresijom, da. Pa da ćemo da ugostimo Kolibri na kraju sezone. Tako je, da, Kolibri i ceo Filološki će gostiti, svako će imati pravo da kaže. Svako će nešto kaže. Tako je. Treba nam za anketu. Dakle, vraćaš se ispita. Dobro. Šta si polagala? Istorijsku morfologiju. I? Ma nisam zadovoljna, bre, uopšte mi je katastrofa, onaj pismeni deo. I čekaj, je li imaš tremu pred ispit ili si to već preležala? Nakon ono godine broj 4 niko više nema tremu, sam se smuči život. A kad si imala, čekaj, kad si imala tremu, kako si se i rešavala treme? I hvala ti, nisam se rešavala treme, nego odeš, sedneš, treseš se, šta ti Bog da. Ne, pa dobro, znači šta ti Bog da, znači bude neka molitva pred ispit, bude neki ritual, nešto, kafa. Popijem kafu sa kolegama. A neku rakicu ili nešto da se opusti. Eto, čuo sam da to... Nešto ste mi rekli sad da pred ovaj ispit treba da se drne jedna rakija, ali to nisam uradila. Za sledeći put onda. Ovo ne među burlamo napravo. Ne, za sledeći ispit. E pa to je to, samo još i tako se i ovo, polako tako se i ovo. Odlično. Ovo slikam desetku. Odlično, slikamo desetku i prisustvovali smo tome. Kaži mi šta si položila? Aha, ukrajinsku književnost 5. Odlično. Da li je bilo teško? Bilo je divno. Iskreno, da kažemo ja za prvi put da sam se baš lijepo osjetila na ispitu. Podijeli sa nama to iskustvo. Kako je to kad ti ispit, kad se divno osjećaš na ispitu? Dva sata pričate usmeno s profesorkom na stranom jeziku o romantizmu ukrajinske književnosti i otišli su mi prijatelji sada. Izvini što smo te zadržali i čestitamo ti što si položila ispit. Ćao! Kaži nam šta polažeš sada? U teoriju književnosti 1. I kakve su šanse? Da li očekuješ da ćeš položiti ili ne? Očekujem da ću 100% položiti sada, koliko dobro vidjet ću. Odlično, hvala ti. Kaži mi ti. Također uvod u teoriju književnosti. I kakve su očekivanja? Pa, nadam se da ću položiti. Da li je ovo prvi ispit na koji si izašla u ovom roku? Naravno da ne, ovo je 5, čini mi se. I svi su uspešno položeni? Pa, još nema rezultata, tako da čekamo. Hvala, srećno. Je li profesor strog? A iz ovog predmeta da, iz ili? Ovog. Pa iz ovog i nije toliko.
tako da smo dobro prošli do sada. Ali vidjet ćemo na ispitu da zapravo da li će biti strog ili ne. Ne, mi smo četvrta godina, uguglali smo na to. Odlično, srećno. Hvala. Kaži mi, koji ispit sada polažeš? Uvod u teoriju književnosti. I jel postoji nešto što nisi spremila? Verovatno. Šta ne bih voljela da ti dođe nikako na ispitu? Pa ne znam, stvarno, nisam sigurna šta sam propustila. A ima li treme? Pa ne baš. Ne baš. Postoji drugi rok uvek. Da li je nekada bilo treme? Ne. Nikada? Znači, ne postoji nikakav način na koji se obračunavaš sa tremom? Pa ne, realno, ne. Ne, i čak i koja si godina? Treća godina. Znači, sve ide po redu, sve kako treba. Da, otprilike. Odlično, ništa, hvala ti. Ćao. I ljudi, kao što smo najavili, imamo odličnog gosta koji je naš profesor, prijatelj, naš Hirano Tatsuya. Tatsuya, zdravo. Dobar dan. Dobrodošao u našu emisiju. Hvala. Kako si? Dobro sam. Dobro. Evo, zaista nam je drago i najavili smo te kao jednog veoma zanimljivog i inspirativnog gosta koji će moći mnogo toga da kaže i da prenese našim slušaocima, ali ja bih te za početak upitao šta treba se dogodi u životu jednog Japanca da odluče dođe u Srbiju? I koji je to preokret se dogodio? Šta se to loše desilo u tvom životu? Pa si odlučio da iz Japana dođeš u Srbiju i evo ostaneš već, kako si rekao, 10 godina, a pritom i da dođeš na filološki fakultet u Beogradu. Ti predaješ izborni japanski, P1, P2, P3, P4, šta te to nateralo i kako si došao na tu ideju da iz takve jedne zemlje dođeš i u Srbiju? Obično naši idu tamo, sad ovo je obrnut slučaj reći. Bilo gde u svet, pa makar i Japan, ali da Japanac dođe u Srbiju, to je malo nesvakidašnje. Sigurno. Da, jeste. Ja sam došao kao turista ovde u Srbiji pre 12 godina. I onda prvi put došao sam u Srbiji, tog vremena je bio je fantastično iskustvo. Aha. I ljudi su fino, i za mene, pa sada nije, ali za Japance, cena je nizak. Aha. Mnogo ještino sve, hrana i svašta, i pivo, znaš. I tako počeo, i ovde u Srbiji nema toliko dosta stvari da se za turist. Recimo, hram Svetog Save sada je savršeno, da. I Karmegdan je lepo, ali recimo, Beograde, to je to. Aha. Pa ima malo neke stvari, ali to je znači, to. Znači, tebe najviše učaro noćni život, to hoćeš da kažeš. Ne, znaš recimo, kako se zove, čovek je najbolje, servis najbolje, tako da. Pošto znam iz pouzdanih izvora da mnogo voliš da piješ pivo, pa jesi našao neki lep ukus i neko naše srpsko pivo koje ti omiljeno? Pivo, sada je Lav, da. I znaš, recimo pivo između ljudi, ljudi između piva. Da. I kako se zove, kada je turist, znaš, nešto Karmegdan i hram Svetog Save, to greda. I posle, znaš, nema ništa, ali hoće da vidi moj prijatelj. I onda opet sam došao i na kraju hoće da živim ovde. Pošto ljudi, znaš, šarje i zezaju. Da. I tog vremena ja nisam znao srpski. E ako zna srpski, onda moj srpski život, život u Srbiji je lepše bio. Tako da ja sam hteo da učim srpski jezik i ovde sam došao na filološkom fakultetu. Da. Ti znači sad predaješ i reci mi kako je biti profesor? Nas to tek čeka u srednjim školama. Kako je sad recimo, pošto je nama tema ispitni rok, kako se profesori snalaze u ispitnom roku? Misliš sadašnja situacija? Da. Sadašnja situacija je ljudi se praše koronu. Da. I ja podelim grupe kada je ispit i kolokvijum. I oko 15 ljudi dolazi na jedan vremena i onda sledeće opet 15 ljudi, opet 15. Nećemo da napravimo gužvu. Da. A reci mi... Što znači da ovi koji izađu kažu pitanja ovima ili kako?
Da. Jel ima... Ovi što izađu kažu pitanje ovoj drugoj grupi i onda ovi polažu, jel? Znači najgore prođe prva grupa. Da. Prvi... Pa to će ono, znaš, ono, ne sme da ono bude. Da, jasno, naravno. I koliko dobro studenti mogu da, do kog nivoa da savladaju japanski jezik na tim, da kažem, izbornim časovima? Pa put ono japanski jezik, učeni japanski jezik je mnogo dugo put, znaš. Da. Tako da, kao ono, kada završe ono naše predavanje, to će biti početak nivoa. Aha. Znaš. Pošto ono, mi imamo ono 50.000 ono znakove. Da, tako kanji, da. Tako. Da, a jesi strog profesor? A? Si strog profesor? Ja sam ono, kako se zove, lako lektor. Da. Znači, studenti generalno, misliš da ne mogu da toliko savladaju na tim izbornim jezicima, mm-hmm. ali ti se svakako, ja sećam, ja sam bio na izbornom i P1 i P2 kod tebe, da su ti kolokvijumi uvek bili onako šta se radi na času, to se dobije. Da, nema prevare. Teo sam isto da te pitam, kada je reč generalno o Japanu, ti si došao, rekao si, kao turista, da. I kako si došao, da kažem, na filološki, rekao si, kao prvo da učiš srpski, uh-huh. I onda su te pozvali tako da budeš lektor. Da, tog vremena, kako se zove, ono, ja sam završio ono, moj fakultet, i onda kao, nema pare, znači, nema posla. Ja sam radio samo arbeito, kao part-time job. Part-time job. I onda nema sam pare, i kao ono, znači, ono, svaki dan brašno i sol, kao ono, menja se, i kao ono, stavljam na toplu vodu. Da, pa i kao, naučio ono, si da kuvaš, znači. Pa, tako sam ono, kako se, nema sam pare, nema sam hranu, i onda ovde na Filološkom fakultetu, ono, profesor Karina Maruković, je ono, dala me posru, kao asistent. Aha. I onda ja sam dobar radio 3 godine, i kao na kraju, znači, tog vremena, ono, iz japanske katedra student spitao, kao ono, šta ima razlika, i kao ono, lalala, kako se kaže, lalala, i kao sve sam ono, naučio. I to je kao moj početak vežbanja, ono, lektor, znaš. Da, pa ti nisi, on nije znao da je preduslov da živiš u Srbiji, da nemaš pare, da nemaš hleb, da nemaš tako što ti se zapravo... desilo. Tako da, to ti inače preduslov da možda te živiš u Srbiji. Da. Tako zato da, si tako dobro naučio srpski, zato što si naučio da se snalaziš. Da, je bilo teško naučiti srpski. Mnogo. Mnogo, a? Mnogo. Prime kao još uvek, ono, ja ne znam kao šta ima razlika v i v, da. Ono, h i h, da. I kao b i v. Pa znači ono, ništa ne razlika. Ništa ne razlika. Svaka reči. Svaka reči. Svaka slova, znaš. Da. A reci mi, kako si učio srpski? Pa, ja sam na, ano, Filološkom fakultetu, kako se zove, ono, srpski jezik, predavanje za strance. Obično ljudi nauče preko muzike, i dobično folk. Da, muzike, kao ono, preko ljudi. Jel slušaš našu muziku? Pa, da. Šta? Zdravko Čorić. Koja ti je omiljena pesma? Pa, ono, produžim dalje. Kako? Produži dalje. Idi od mene. E, dobro, možda izvučeš taj. Dobro, si bio na čovjenom koncertu sad, prošle godine? Je li prošle godine bio? Ono, da, prošle, kad je bilo 7 koncerta. Bio si, ja? Ono, kod skupiš nova godina. A, ne, bio... na arenu sam mislim. A, nisam. Nisi. Pa ko će davati tolke pare za zove? A, jes čola, ali baš ne vredi toliko. Da. Možda gostuje Japanu. Inače, naši muzičari, Jadranka Stojaković i Miško Paljanić. Jadranka je ono, kako se preba, na japanskom. Da. Ona je svoje neke pesme prevodila isto na japanski. Baš je ona je oko 30 godina u Japanu. Da. Ona je umrla, ja mislim, prošle ili pretprošle godine. Da, ja nisam siguran. Jesi nešto skoro. Da, reci mi, sad je, znači, ispitni rok. Ti sad imaš ispit u 12. To su svi P, da kažem, jezici. Da. Znači, mi imamo, Filipe, na neki način ovde, evo, u ovoj kesi, imamo ispit što će dobiju ljudi. Znači, mi imamo tu mogućnost da sad odamo... Sad, pa posle bude, znaš, ono, u blicu opljačkali Japanca, uzeli, znaš, kao testovi iz P1. Da. Idemo na onu, kako zove, etička komisija. Da, poslima se provlačimo po tim komisijama. Dobro, vidiš, to je zanimljivo, zato što smo želeli nekako u ovoj emisiji da
kroz razgovor o ispitnim rokovima, imamo i tu stranu, profesorsku stranu, ti si zaista neko ko je i zanimljiva ličnost, ali i naravno neko ko predaje na ovom fakultetu. S druge strane je još jedan naš gost koji je student, koji će isto nešto reći o svojim iskustvima, tako da je bilo vrlo zanimljivo, da kažem, iz različitih perspektiva posmatrati kako je to prolaziti kroz ispitne rokove. I šta više voliš? Voliš više ispitne rokove ili kad je semestar, kad se uči, kad se radi? Predavanje. Šta je lakše? Znaš kao kako se zove za studentu, ja ne znam, ali kao on za nas. Ja znam, odmah ti kažem, teže su ispitne rokove. Odmah ti odgovorim. Ono kako se zove, ono, za profesor, za profesor, za rektor, je kao ono, kako se zove, uživo predavanje, to je našem život. Da. Prima kao ono, ono kako se zove, ono, face to face, ono, predaju i kao ono, svakog predavanja, ono, priča je kao on, ovaj čovjek je kao početak ono, predavanja, kao ništa ne zna, a sada jako dobro zna, znaš. No. I to ono, face to face je kao najbolje. Ako je online, što mi sada radimo, ako online, kao ono, ne zna se čovjeka, znaš. Da, da, da. Tako da ono, kako se zove, moje kao ono, srećna stvari da. Je nema. To je jedan od naj, kako se zove, nažalost, ono, stvari. Da, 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 koje su nas, koje su nas, da. A da li možda čitaš neke naše pisce, si kako ti ide čitanje knjiga? Čitaš knjige na srpskom? Pa, kako se zove, Ivo Andrić, malo sam čitao. Da. Evo, pa se prevode na japanski? Ima prevode. Ali kao vore na srpskom. Da, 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 pa naravno. Kako se zove, ono, Drinića prije. Da, da, da. Na Drinića prije, da. To je kao ono vaš poznat u Japanu. Da, pa najpoznatije. Da, da, da. Kako se na japanskom kaže na Driniću prije? Dorina no hashi. Zvuči. Zvuči, zvuči moćno. Zvuči kao da... Na ovoj bestseller, Dorina no hashi. Kako... Jeste, jeste. Tako da. Ja, još jedna zanimljiva stvar jeste, ajde malo da se vratimo na taj neki tvoj privatni život i tako dalje, radiš neke zanimljive stvari, evo došao si ovdje sa gomilom neke opreme, malte ne si nam napravio emisiju sa svojim nekim propratnim, tehničkim sredstvima, a zanimljivo je to da imaš i svoj YouTube kanal. Tako, i da praviš te neke videosnimke vezane za našu zemlju, za Srbiju, pa u čemu se radi, kako to ide, vidim imaš mnogo pregleda, tako da si možda više i YouTuber nego profesor, šta si profesor, YouTuber? Da. Profesor, YouTuber i student na neki način. Da, da, da. I Japanac u Srbiji, tu isto zanimanje. Da, jest. Našem cilju je kako se objasnije o Srbiji za Japance, pošto kao primjer kao ono japanski katedra ko završe, student ono japanski katedra ko završe ono ovaj fakultet, on teško da dobije posao. Zašto teško da dobije ono posao? Zato što ono nema ono mnogo japanskih kompanija, znaš, tako da ono nema ono mjesto za posao. Da. Koji koristi ono japanski jezik. Zato što ono Japanci ne zna o Srbiji. Kao primjer ono kad sam došao prvi put u Srbiji, ja sam rekao, ono, majka, sutra ja idem u Srbiju. A majka je rekla, ko je Srbija? Ko je to? Ko je to? Kod koga ideš? Ko je Srbija? Ja sam rekao, to je zemlja, ex-Jugoslavija, znaš. Da, da, da. A sada je poznat zbog Đokovića. A, zbog Đokovića. Ljudi znaju, ono, Srbija. Oni vole tako, koliko ja znam, u Japanu vole Đokovića. I Đoković je imao, ono, sponsor, ono, Unicru. E, da, da, da. Da, i zbog Pixija, verovatno, zbog futbola. Da, da, da. To on je u Nagoji, da kažem, jedan poznati. Da, da, on isto, da, poznati. Znaš, ono, Pixi je kao prošle nedelje, ono, tamo u studentski park šeta. Preko našem YouTube kanera ono, objasnim o Srbiji, a ljudi koji interesuju onda dolazi, znaš. Da, i da, početak da. Ono, dosta turista mi javimo ovdje u Srbiji, iz Japana, i onda kao neko hoće da otvori kompanija i neko upozna drugog čovjeka i tako naprave ono početak znači, biznesa. Ti zaista radiš veliku stvar, promovišeš Srbiju, zaista u jednom lepom svetlu, privlačiš i turiste, kao što kažeš i neke kompanije, neke ljude koji možda hoće na neki način da rade, da stvaraju u našoj zemlji, tako da to je zaista i plemenito i veliko. I ti time pokazuješ da voliš Srbiju, je li tako? Da. Da možda više voliš Srbiju nego što mi volimo. Može, da, može. Da, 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 da. Jest. I primjer kao ono kada si bio ono na predavanju, isto. Kao ono, ja uvijek pitam kao ono, kada završe fakultet, šta želite da bude. I ovdje student kao ono, nema toliko ono, frutura ideja. Da. Ali kao, primjer kao, ajde otvoriti biznes, ali kao ono, ljudi nema pare.
to je kao ono, stop. Da. Ono, razmišljaj kao stop. Ali kao ono, pare je nebitno. Znaš, ko ima ono, dobar ideja za biznes, onda javi me. I onda ja imam ono, dosta ljudi. Dosta ono, kao šefe, kompanija i kao ono, sponsor, preko YouTube smo dobili. I kao ono, ako imate ono, kako se zove, dobar ideja, ono, dobit ćete ono, 1 milijuna jena. To znači 1 milijuna dinara, znaš. Koliko je 1 jen? Pa isto, dinara isto, i isto. Jena, no, isto. Da. I kao ono, 1 milijuna jena, i kao, pa, i to počne biznes. Da. Znači, ti si faktički neki menadžer. Tako je, on je, bavi se konsultingom. Pa, da, i kao ono, znaš. Japanski Miško Ražna, to vi znaš. Tako je, da. Nije. Ipak ne, jel? Da. Ovo je ozbiljnija priča, čovječe. Da, mnogo ozbiljnija priča. Japanski maksiđi, samo da o tom volimo. Da. Ali, znaš, kao ono, pare nije bitno. Kao, samo dobar ideja mi treba. Da. Dobra ideja i dobro pivo. Da, dobro pivo i naravno moto život. Dobro ideja. Hoćeš da ispričaš priču za pecanje i za rakiju? To za kraj juče, što se desilo. To da kažem, a? Da, reći slobodno, ajde. Hoćeš si ja pecaš i šta se dogodilo? Ono, ja volim pecanje. Gde pecaš ovde najviše? Najviše je Vrbas. To ono od Novog Sada. Da, jeste. Meni deda iz Vrbasa, inače. Pozdravim. E kao ono, Vrbas peca i kao, ovog vremena je kao, znaš, zima, ono, liba ode. Tako da išao sam, ono, Latovo pred 2 nedelje. I onda u 7 jutra smo stigli tamo pecane mesto. I tamo ima mali neki bar. I došao neki deda i kao, ono, ja Japanac. Hoće da ono, častim rakiju, i kao, hoću. Ej, pili smo ono, jedan rakija, kao, dživeri, tek. I onda drugi ljudi došao i kao, ono, poneo sam vinjak. Ej, Amarac, evo za tebe. I tako smo počeli. I ti šta ćeš, ne možeš da odbiješ, jel? Pa da. Da. Nema šanse. Ti gore da odbiješ nego da. Dobro. I znači, ništa nisi upecao, to je suština priča, pa, jel? Pa pili smo nego ono, se napio. Pili smo ono, rakiju i vinjak, la. Rakiju i vinjak si mešao? Da. Au, čovek. Samo ješ falio sakit. Znači, tebi trebalo samo 10 godina da budeš, da stvoriš takav kapacitet, da možeš da piješ i rakiju i vinjak. To pod nas dvojica nismo još ono, pije laki i ono, vinjak, i onda kad sam gledao, sad već 3 je bio. E, pa to je poznata, znači, to ti ustvari... Dilatacija vremena. Tako, znači, rakija donosi tu, ima tu moć da ubrzava vreme. Da, tako da, sad poglaš 7, sad poglaš 3, tako da, razumete potpuno, zbog toga. Reci mi, rakija ili sake? Inače, je rakija, ali neki dobar sake je vrhunski. Da. Ništa, za kraj, pošto imamo jednu stalnu rubriku. Tako je, mi stalno, imali smo do sad jednu emisiju, a to će biti stalno. Da, bit će. Preporučimo našim slušalcima nešto, je sad, pošto nam ti dolaziš iz Japana, i generalno ljudi na Filološkom mnogo vole anime, i vole mange, je možeš da nam preporučiš neki, da kažem, ili novi, ili neki koji je tebi omiljeni, anime i mangu. Ajme, mangu. One Piece je dobro, ali to... Da, to su već gledali, da, verovatno. Gledaju. Neki manje poznat. Neki da manje poznat. Grizaija. Grizaija. To ćemo napišemo. To ćemo, da. U opisu. Grizaija je kao ono, znaš, kao ono, devojčica, la, ali tima je jako teško. Jako teška tema. Dosta koristi mozak. Da. Ili kajđi, jer znate kajđi? Kajđi nisam, da. Kajđi je ono, za kockanje. Aha. Ali kao ono, ako gledaš jedan ceo epizod, onda tvoj život je malo menjač. Ima dosta ono, jedan stvari, ali mero... Epo, baš me, pošto to predlažeš u ispitnom roku. Da. Menjanje života, kocka, teške teme, naravno. Da. Ali znaš, ono, jedan ljudi nešto, ono, lako priča, ali taj lako priča je kao drugo stvari, ima dosta. Ima dublje nečeg ispod toga. Dobro. Tatsuja, hvala ti što si bio naš gost. Hvala ti puno, ništa preporuka za pecanje svima, ako će bude tako kao tvoje. Tako je, znači zna se Vrbas, pecanje, rakija vinjak i ova dva animea koje su... Morat ćeš da mi napišeš posle da stavim opis, slabo pamtim ovo i ćemo morati da bi preporučili našim gledalcima. Ajde, idemo na rakiju. Tako, idemo na rakiju, ništa onda. Ja imam ispit. Sad svim studentima želim sreću koji polažu kotacijuma, da verujem da će dosta ljudi položiti i da će to proći sve u najboljem redu. Tako je, ništa, hvala. Hvala. Thank you.
kao što smo obećali, naš drugi gost za danas je jedan, pa kako bismo mogli njega da opišemo, a da ne upotrebimo previše superlativa. Šalim se, ne, neću, neću navikao, inače navikao. Nećete laskati direktno sa ispita, pravo kod nas u studiju Alumnija. Jedan, jedini, neponovljivi, za sve žene fatalni, za mnoge ispite fatalni, naš kolega sa 05 grupe, naravno. To podvuci. Da podvučem što 05 grupa, pošto ja prošli put... Ja sam bio u manjini, da, prošli put. Prošli put sam ja bio u manjini. To je, da, ti si bio u manjini, sad ja malo, da. Sad si ti. Dami gospodo, samo za vas, Uroš Mikić. Uroš Mikić, da, pominjali smo, ti si čuo u prošloj emisiji. Ja sam pokušavao onako egocentrično da ja pomerim na te delove da me spominjete, ali slabo vam. Obeležit ćemo inače u opisu. Sat i 5 minuta, ja mogu da pričam i sat i 25 sam. Bez vas dvojice, ali... Tako je. On je inače došao sa ispita iz 20. veka, čuvenog. Čuveni, najteži ispit. Ne znam šta ste vi ljudima najavljivali, ali... No, evo taj... Šov, šov. E pa ajde, ajde. Zato što mi nismo hteli da znamo da li si ti položi pao, pa sad nam reci. Znaš šta sam skontao, u stvari, pazi. Mi ti se obraćamo sa Mikiću i svi te zovemo Mikiću. I na našoj grupi imamo Mikića, imamo Čizmića, imamo Grubu, imamo Višnjevca. Sve zovemo po prezimenima, samo mene zovete po imenu. Da, i da, još ja, Fiki, Fikilence. Znači to kad čuje tomu ovaj, para uš. Šta je bilo na ispitu, čoveče? Ajde. Ajde ovako. Prvo ima ona, ako smo pali, padu smo bili skloni. Tako, u tom slučaju ne bih dolazio. I sada, ovaj, iskren da ti budem, ne bi bilo fair da se pojavim, a da pričam o tom ispitu kao da je to bilo nešto prelako ili smešno. Sam čin ispita nije bio strašan kao što sam ga ja zamišljao. Šta si ti zamišljao? Ovaj, iskren da ti budem. Pa, kosovski jesi operisao osmicu? Znači, na početku, jesi operisao osmicu? Na početku trube kao himna se sluša, znači, ono, kao stoje ono Jerkov, Mina, Smranko. Spuštaju se zastave. Spuštaju se zastave. Da. Salutira se. Ti to tako salutira. Naravno. Onda dižu... Slet. onda dižu Crnjanskog, znači, ono, kao mesto zastave, pa onda Andrića. Andrić malo više, Crnjansko više. Ove, u suštini, ispit kao ispit je 20. vek. To je nešto za što se spremaš od kad si upisao fakultet. Znači, sretno starije studente. Ja, kao fudbaler, ono, kad je pitao, kad sam se rodio, spremao. Od kad sam se rodio, da, ovo je ja ispit mog života. Da, ovo je ispit mog života, sad možeš ono, zahvaljujem se familiji na podršci, sve to možeš sada kažeš. Dobro me podsjeti. Inače, ljudi ne bi pomislili da ja ovako delujem kao neka flegma, ali u kući sam nerčik veliki i sve me nervira u kući, da. Pogotovo kad spremam 20. Biješ vek. Babu, šta? Pozdrav za moju babu Miru, čije ćufte su me spasile u ovo doba, i podvarak naravno. Spasila me u doba spremanja 20. veka. Znaš, mora bude kalorična hrana. Ne bi se reklo po meni. Puno masna. Da, puno masna. Naravno. Ti si lala, pa voleš. Pa dobro, znaš kako ja se tako nekako osjećam, znaš. Sećaš se kada me profesor Toma tražio. Veliki pozdrav za profesora Tomu i Tomu je svakako, da. Koji Toma mi je ušao tražio... u karantinu u martu, još nije zašto karantinu. Možda ga nisu obavestili. Možda su rekli da je prošao vanredno stanje. Da, da. Evo mi ga obavešamo. Pričajte vi šta hoćete. Čovjek je naj... Izađe iz karantina, već ušao u penziju. Tako da, ja. Da. Pričajte šta hoćete. Čovjek je najharizmatičnije lice filološkog fakulteta. Mislim da svi možemo složiti. Sjećaš se kad nam je tražio da mu imitiramo Lale tamo? Da, jest. Ispred biblioteki. Tamo, da. Ajde, vrati se na temu, pošto ovaj nije svoj vremenog sveta za tebe u ovoj emisiji, tako da ovaj, molim te, budi kraći. Pozdrav za mog prethodnog gosta, kog nisam, nažalost, upoznao, ali evo, ovim prilikom ga upoznajem. Naravno, znači imali smo Japance, sad imamo... Sad ima Mađara, Da, izvinjam. Moje nacionalno opredeljenje je moja stvar, ja mislim da ovaj fakultet je slobodna jedna kategorija. Šalu na stranu, kakvi su utisci, kako je bilo? Utisci su, ja sam zadovoljan, da ne mogu da budem zadovoljni, lepa pitanja su mi zapala, kad ti zapadno Andrić i Crnjanski ne možeš da se žališ, zbog njih ispremaš ispit na stranu ko ti je, na stranu ko ti je favorit. Kroz ispit saznaš... mnoge stvari poetički koje su ti nekako izmicale, recimo u srednjoj školi kad si radio ili do sad. Da. I ono što se zahteva na ispitu, to moram da naglasim, jeste da ti oni traže poetičko znanje. Da ti povežeš autore po nekim srodnostima koje imaju smisla. Da. Ne detalje. Ljudi imaju maniju za prepričavanjem i ja inače kad slušam ljude kako prepričavaju nešto, vrlo brzo izgubim strpljenje, ne znam kako oni imaju toliko strpljenja, svaka im čast. Ali svedeš stvari na osnovu, svedeš stvari na ono što treba da kažeš. Da. Recimo ti u Andriću možeš da pričaš, pogotovo on koji je
pravi fabularni pripovedač u osnovi, ovaj, ti možeš da pričaš 3 dana prepričavanja, ali da to ima nekog smisla i nema. Jer recimo za Travničku hroniku imaš tačno stvari koje su ti važno da ih kažeš. Što bi rekli onako prosti jezik, ono osnovno. Ono osnovno, e, ja samo ono osnovno tražim, verujte. A recimo, Mikiću, tebi je ovo poslednje ispite, ali ovo mi je, da, eto, ostalo je... Kako je spavati, kako je zaspati dan pred poslednjeg ispita? Veruj mi da sam zaspao kao krava. Aha. Veruj mi, kao zaklan sam zaspao, zato što sam, juče nisam puno ponavljao. Ponavljao sam autora koji mi je bio i ostao najteži i Bogu hvala nije mi zapao, Momčila Nastasijevića. Zato si i prekrstio, Momčila Nastasijevića, on mi se ovaj, njegove drame i pripovetke, poeziju volim, ali drame i pripovetke su mi se ovaj, popele na glavu i onda me Nena smarala stalno, e, ajde, ponavljaj, doći ti to doći. Rekao, neće mi doći. I naravno nije došlo. Nije došlo. Znači, u suštini tvoje iskustva su... Sreća prati hrabre, da. Pozitivna. Ili tako. Budale sad. Kako ili sad, budale, kako, da, da. Kako pozitivno boš. Iskustvo, tako. Pozitivno iskustvo, ovaj, ispit je potrebno, e sad, to je verovatno ono što hoće ne pitaš, koliko je potrebno da se sprema ispit? Pa to neki, kao, znaš, onko sam... Da, ja sam slušao raspon od mesec i po i dva do godinu dana. A istina je negde na pola, ja mislim, bar u mom slučaju, znači pola godine da se sve to nekako iščita, da se... Iščita i nauči. To. Ako imaš Mikiće mozak, ako nemaš, no, onda vjerojatno više. Pazi, ja moram da opravdam uliku glavu, ja mislim da ne bi bilo fair da... Da imaš toliku glavu, da nema ništa. Tako je, tako je. Tako. Da, jasno. A reci mi, sad sa ove tačke gledišta, eto, došao si do poslednjeg ispita i imaš ogromno iskustvo i svjesni smo toga koliko je teško studirati srpsku književnost, naravno i po 0,5 i 0,6 i 0,1 kao smerove. Da, da, naša ali, braća. Ovaj, naša, da, braća, naravno najteže 0,5. Ali, naravno. Ovaj, da. Ono što bih želao da te pitam sada kad imaš tu, da kažem, neko iskustvo i možeš da se osvrneš unazad, kad je bilo najteže? Šta možeš izdvojiti kao najteži trenutak? Koji to možda rok, koji ispit ili možda neko neprijatno iskustvo? Ili... Mogu sve da ti mislim, ti znaš da sam bez lake na jeziku. Ovaj, zato me zove već u krajnjoj liniji mi već tako zove. Da, kao da zadruga izbacivanje, pa sad ja treba da, da. Komentariš. Ovaj, prva godina fakulteta nije bila naročito inspirativna za moje shvatanje onoga što ću ja da upišem. Kao i svima nama. Kao i svima nama. Da. To moram da budem iskren, jer je tu bilo najmanje književnosti koje ti očekuješ. I recimo, tu su mi bile vežbe kod, iz uvoda kod Aleksića. Jedino što je vadilo stvar, i recimo, ajde iz narodne književnosti, kad smo radili neke zanimljive stvari, ali u osnovi da ja učim staroslovensku gramatiku, no, i razvoj pisma i tako... Terorija, terorija, ove, ali dobro, to su korisne stvari, ajde na stranu. Ali ti imaš taj starostodač, ja to mogu, diploma za sveštenika pored, da, ovaj, da, da, da. Posle prve godine, ženo, ženo jom, ženami, ženah, ovaj, i to nije ispunilo moje očekivanja tada. Međutim, posle, druga godina, Dubrovačka, fenomenalan predmet, imaš tačno, ljudi se dele na srednji vek i na Dubrovačku, ja sam ovaj, Dubrovačka, svakako. I ovaj, ona mi je bila inspirativna i recimo taj seminarski sam baš onako radio sa uživanjem. I jedini jezički predmet koji sam stvarno volio je došao u drugoj godini, to je dijalektologija. Sad ćeš ti da kažeš nije normalan, taj ispit ljudi vuku do... Pazi, mi na 0,6 nemamo. Da, mi na 0,6 da nemamo. Ti imate jednu metodiku manje, ali dobro, nije... Ne, ali mogu da kažem da i meni zapravo akcentologija, omiljeni jezički, pored sintakse, omiljeni jezički predmet, a i žao mi jako što to evo sad apelujemo. Eto da si htelo, ti si, kako on kaže, možeš da odeš da slušaš Helderlinove... Ovaj, da, hristološke himne. Himno, i to mi je jedan domiljeni. U nastavi, da, da, da. Tako da, ovaj, eto, mogu se dođeš... Kviz pitanje koliko ima Helderlinovi hristološki himni u školskom nastavi. Programu. U školskom programu ja cenim da ih ima... Minus jedna. Minus jedna, da. Da. Mislim, ajde, ispitao malo nastavnike o Helderlinu i onda ćemo shvatiti tako, da. Koji je negde pravi odnos. I to loma da ide da ispituje, znaš, ne svako od nas. Ajde, vidiš, da, ne, dobro, radi taj 0,6 gen u njemu, radi. A jel vi znate ko je Loma? To je profesor, znamo, gledali smo. Miodrag Loma, čuveni ovaj stručnjak. Da. Dakle, i pa ko je ti neko najneprijatnije iskustvo? Najneprijatnije iskustvo, pa... pošto sam te pitao jednu stvar, pričao sam treću, pa evo, bude precizan. Biću precizan. Ispiti koji mi nisu prijali za spremanje su svakako ovaj, ispiti iz istorijske morfologije, iz istorije književnog jezika. Najteži ispit za spremanje i za odgovaranje je bila razvojna psihologija. Zašto? Vrlo jednostavno.
Mene ne interesuje šta novorođenče radi i kako funkcioniše i kakav to utjecaj što ima. Kako ja mogu tome da pripomognem? Majka neću biti svakako. Tako je. Tako da, slažem, mislim, slažem se. I ona ogromna knjiga i ogromna milion knjiga, podela u podeli. Ja sam to rekao, kad bi mi neko rekao biraj neki predmet da završi fakultet, da te oslobodim u nešto, to bi vjerojatno bila ili komparatistika južnoslovenske ili razvojna psihologija. To su mi tako pik predmeti koje uopšte počinjem da zaboravljam da ih imam. Da, zato što njima južnoslovenska komparatistika. Da, komparatistika. Izvinjamo se, mislim, mi to radimo malo podrobnije. Ali, da. Živeo pregled. Pregledaju nešto. Da. A sad, zanimljivo je isto, šta sam želeo da te pitam, pošto si ti onako čovjek koji voli da se interesuje za sve i svašta i voliš da svašta nešto probaš, čuješ, upoznaš nekog i tako dalje, pa me interesuje na osnovu onoga što si čuo, a možda nisi čuo, pa ti još više to intrigira, na kom fakultetu bi voleo da polažeš ispit? Inače ovako, gde bi voleo da se oprobam? Da se oprobaš. To bi bio, ajde ovako, šta je mene inače interesovalo? Mene je stvarno geografija interesovala pre ovoga. I negde sam ja ludačku neku zamisao imao da ću ja to da upišem, međutim to je brzo otpalo. Pa si sprat ispod otišao. Pa sam otišao sprat ispod, dva sprata. Dva sprata, da, prvi je biologija. Biologija, da. Oni su, kako se zove, recimo tu bih volao da se oprobam, čak bih volao na FDU, ali ne na klasičnim glumačkim predmetima, nego na ovim, recimo, dramaturgiji. A gde bi volao da predaješ? Naprimjer, sutra na kom fakultetu? Uf, lepo pitanje. No. Evo recimo na FDU. Voleo bih da maltretiram FDU-ovce, da ih nateram da čitaju da malo. Da nešto pročitaju u životu. Da. Bez uvrede, ja sad ovako pravim jednu malo grubu generalizaciju, ali mi se čini da je situacija sa tim malo poražavajuća. Do ove emisije sam mislio da će Nikolin brat doći u emisiju, a sad ja mislim, sam već pozdrav za Nikolinog brata, FDU je najnačitaniji spektar. To mi je kao druga kuća. Druga kuća, mi tamo živimo, mi smo svi kao porodice. To je vezano i za filološki, a samo što je na filološkom nekako polu blizak odnos. Na filološkom je kuća u Kolarcu, tako da. Da, kuća u Kolarcu, u M&M-u, kako ko. Da, a reci mi, pošto imaš ambicije i uvek si govorio i težiš ka tome da ipak se baviš, da budeš u prosveti i da se baviš tim profesorskim zanatom. E pa vidiš, to me nije napuštalo tipa od petog osnovne, šestog osnovne. To ti dalje drži, da. A da li se sećaš početka naših studija, kada smo ti ja ustanovili da smo nas dvojica jedine osobe koje zamišljamo o sebe u prosveti, što je realno. Pa, ovako, drugi ljudi su hteli ne znam šta da budu. To je sad priča za sebe. Pazi ovako, dolaziš na filološki, i viđaš, pazi na srpskom, na smeru koji sam ja zamišljao kao jedan klasičan prosvetarski smer, 0506-01, tanka svirka, tanka razlika, i ti imaš ljude koji su odjednom rođeni pesnici, kritičari u pelenama, sve ono, samo ne ono zbog čega sam ja mislio da se osnovno upisuje taj fakultet. Imaš isti utisak. Da. Novinari, lektori. I niko neće da... Niko prosvetu ne pominje. E onda mi je to... Popišmane se. Posle, čini mi se da se neki ljudi samo pomire sa tim da će tamo završiti, ali da se nisu saživeli sa... Da li možda smatraš da u stvari jeste tu suština problema, da se većina ljudi koji studiraju književnost, srpsku književnost, samo pomire sa tim i onda tako i pristupe svom poslu. Da, mislim da je to tako. Dakle, nema tog žara, nema te posvećenosti, nema te zdrave komunikacije, profesor, đak i tako dalje, zato što većina studenata po završetku studija je nekako, što ti kažeš, onako pomirena sa tim da je to možda nešto što jedino mogu da rade i onda tako olako i pristupe tom poslu. Neki odu u prosvetu, čini mi se, samo da se uhlebe. Uhlebi, da. Imaš 50-60 hiljada platu, sigurica, socijalno, zdravstveno. Beneficije. Da, sad možeš i vakcine primiš. Da, možeš i vakcine da primiš. Eto, ja trenutno ne biram ni Pfizer, ni Sputnika, ako ovo ide uživo, evo. Tako da, čuo sam da si hteo da se tvoja baba prijavila za vakcinaciju, ali da ćeš joj ti uzeti, da ćeš sebi, da ćeš ti primiti na njeno ime. To su gnusne laži, ja ovom prilikom pozdravljam ceo zdravstveni sistem Republike Srbije, koji se... I ministra, molim te.
podrazumeva se na čelu s ministrom, na čelu sa celim kriznim štabom, koji se svrsishodno borio. Dakle, to je, ja bih se tako borio. Imaš troje zaraženih. A koji bi bio od njih? Kon, Kisićka i... Pa, pazi, ja mislim da bi ja na kraju... Ti bi bio Teodorović. Da, po gabaritu tu sam. Pazi, po životnom opredeljenju sam ti Nestor. Tako da, da. Nestorović. Ja nekako uvek tvoju kuću zamišljam kao krizni štab. Nekako ste mi svi onako, ono, kao ti, Aleksa, tvoji, jeste, baba. Ali svako uče na svoju stranu. I na kraju pobede ovi što te ovaj zatvore, kad imaš 30 zaraženih, eto kao. Da, 25 stepeni, april, ti ne možeš da... Čekaj, koji od vas imate u familiji neko koji on uvek kaže izaći ću iz kriznog štaba, on pa ne izađe? A, to je baba. To je baba, da. Baba drži glavnu ovaj, kao kod gazda Mladena. Imaš babu koja je centar kućnog krila. To za vakcinu, to je jako neukusna šala, Filipe, ja ću napustiti studio ovom prilikom. Ko Nikić, što je od Sarape pobegao. Sarapaka, mislim, eto, stožeri. Vraćao bih se malo nazad, palo mi je na pamet, pošto, eto, kažeš, spremao se 20. vek, više meseci i tako dalje, pa dobio si lepa pitanja i tako dalje, ali da li ima neko posebno, znači ne pisac, nego baš delo, možda ili pesma ili zbirka koja te potpuno oduševila, raspametila, a da do pre toga nisi uopšte čuo za to i nisi uopšte bio upućen da je to tako veliko i značajno? Evo ovako, recimo najgore stvari sam čuo uglavnom za dan 6. Da je to roman u kom ne znaš šta pisac uopšte želi da ti poruči, da ne možeš se probiješ do kraja, da se čita mesec dana i tako, to uopšte nije tačno. I roman je svrsishodno gusto tkan, teško da bi se probio zapravo i kroz albansku golgotu s njim i kroz ceo život, jer su to isprepletane sudbine. Travnička hronika. Isto su me ljudi plašili, ma daj. Čak nam je i Delić pričao da je njemu kao studentu nije bila neka omiljena knjiga, meni je bila fenomenalna. Neću da pričam o Crnjanskom i o Sovama, ispašću kao neki smarač i kliše i ostalo. Od poezije, recimo, Vasko Popa. Vasko Popa, pa jedno mesto prazno. Voliš ti te Rumune, Mađare, evo ga. Kad smo kod poezije, Stevan Rajičković. Kad smo kod poezije, ja te ovako malo i privatno bolje poznajem, i znam da si veliki fan Nade Topčagić, reci mi koja ti je njena pesma. Kad će izaći svoje delo poetike? Mi se trenutno bavimo institutu na istraživanjima poetika Nade Topčagić u evropskom kulturnom kontekstu. Da. Jako lepo, zanimljivo. Komparativno to radite vi, ali tražit ćemo, recimo, onaj Vesna Zmijanac, onaj Ana Bekuta. A moramo na južnoslovenskom planu, znači... Onaj, ne znam ko je od... Pa dobro, Hrvati nemaju neki folk. Da. Ali na Severinu koja... Oni su ono samo pop, Toni Cetinski. Toni Cetinski, da. Toni Četnički. Ali recimo, od ta generacija tipa ona i Tereza Kesovija, Doris Dragović, tako. Da. Dakle, Šta me inspiriše kod Nade Topčagić? Kod Nade Topčagić, da. Pa, vidiš ovako. Ta žena kada se prvo, kogod je odrastao uz Grandovo narodno veselje za Novu godinu, zna ko je Nada Topčagić. Kao što ti ljudi znaju ko su Kursadžije. Mi smo ta generacija, znamo to. Prosto to je za nas bio tad kao što je možda nekom sad pojam humora Andrija Milošević, kogod to bilo, ne bilo dobro. Tako su nama bile Kursadžije. Ili Đoša, recimo, to su bili... Zapravo... Humor Titani. A Goca Lazarević i Zahar su bili ko Vojaž i Breskvica. Vojaž i Breskvica, da, njihov, evo, recimo, Raskin. Da, ajde, stvarno moramo da pomenemo i Raskin. To se desilo između ove naše dve epizode. Mene je to jako potreslo, mada, evo, stvarno šalu na stranu. Ovo ti je pokazalo koliko klinci imaju empatije zapravo. Jeste. Kogod to nama delovalo smešno. Da su za ljubav. Zaista pogodio Raskin. Nije zaista, ja sad ironično kažem da me to pogodilo, ali... Ko što ljudi slave Cecinog novog dečka. Cecinog novog dečka, tako je. Ili recimo Žara i Goci kad su se raspali. To je isto neko doživio tragično. To je kao, ono, posle Beatlesa možda najznačajniji... Tako je, krajiška paradigma u srpskoj ovoj umetnosti. U svetskom kulturnom kontekstu, da budemo onako neskromni, ali recimo, elitni odredi... Da, elitni šport, da, i taj raspad je bio. Ako si bio nafuana mala, a pazi, to možda se više... To teško podneo nekako.
To može više da se posmatra kao Beatles, jer kao ako je Relja, možda je on zbog tim koli otišao kao Lennon zbog Joko. Ili bijelo dugme, ali pitanje je ko je profitirao bolje od toga. Ja mislim da je Relja. Dobro, momci, sad kad te slušam ovako, ne mogu da verujem da si ti čovjek koji je za prethodne tri mjeseca pročitao 20.000 strana ovaj književnosti. Tako je, možda čak i 22, ja, ovaj, ide ka 30. Smatru sam te vrstni intelektualce. Da, evo, ovim putem pozdrav za Nadu Topčagić. I njen uvek ekscentrični styling. Reci mi, je li Nada Topčagić najbolje se sluša tokom spremanja 20. veka ili ipak Vojaži Brestovica? Ja mislim da... znaš šta, ajde, Nada... Ajde jedna pesma sad za spremanje ispita. Ko bi da pustiš u pozadini? Koju pesmu? Ozbiljno? Da. Neki ne imam. Znaš šta sam slušao skoro? Hoćeš u prosvetarskom ruhu? Olivera Dragojevića. Da. Evo Olivera Dragojevića. Ja ga volim. Cinega života ja sam ti, ja sam u nju. Evo, pošalji poljubac tamo u gledateljkama. Da, očito Oliver Dragojević. Da. Kad nadeli na noge, to će sri dvora umaštila. Jo, kebele ceke filoca. Sa ovim, Borisom Dvornikom. Da, Borisom Dvornikom. Taj snimak. Taj snimak, da, iza ovaj. Moramo jednom da kaverujemo ti, ja. Sada ja, da znam se ko će biti Boris Dvornik, naravno, nije sporno. Naravno. E, reci mi samo, pošto smo promenili tebi prosvetu, zna se, generalno na fakultetu se priča, znamo da se na fakultetu često svi tračevi onako brzo rašire. Brzo se, ja. Za tebe da... U meni se priča sve najgore, što kaže Brana Petrović, da, jeste, dođu u meni. Ko još sluša gradske priče, jaka stvar. Da, da, kako se zove? Ja, Elma. Pozdrav Elma. I ovom putem. Mešam Elmu i ono kako telo Selma ima. Elma, Selma, ali pozdravljamo obe, kucamo na vrata zaboravljenih asova. Tako je. Ovo je emisija podsjećanja, znači, kao rekapitulacija neka. Da, da. A prva emisija. Napravit ćemo jednu posebnu, evo, baš mi sad zainteresovalo, da napravimo jednu posebnu emisiju, okrugli stol. Okrugli stol. Plenarno zasedanje. Da, plenarno zasedanje. Da, gore u akademiji. Pošto si, izvini, kaži. Poetika turbofolka. Turbofolk ima svoju poetiku. Da, i ako gledamo književno, stavit ću naravno navodnike, i muzički. Da, ima i različite pravice. Ja ovo danas čak ne bih nazvao originalno. Nije ovo, ne, ovo nije turbofolk. Mi smo generacije... Ovo je savremena, kod nas, što ima poetika savremena. Savremena književnosti. Da, da, da. Teo sam da te pitam, pošto si poznat kao čovjek koji voli prosvetarske, da kažem, to već možda se smatra toposima. Da, topos. Da. To je Kurcius jedino zaboravio. Topos prosvetarius. Da, topos prosvetarius. Ajde pet najčešćih prosvetarskih fraza, ako možeš da se setiš. Evo, skoro sam, baš sam na hodniku spominjao, meni je jako žao. Da. A u zagradi uopšte mu nije žao. Nije se desilo. Da. Meni je jako žao. Naravno, ona čuvena... Ajde, reći šta ti je smešno da se svi smejemo. Da. To, naravno. Sve smo to radili na času. Kad dođe inspekcija, javljajte se. Ono, čovek koji nije digao glavu, a ne ruku za 4 godine školovanja. Ajde, decu, sad da se svi javljamo. Naravno, kod mene kad se radi, radi se. Da. Kad se šalimo, šalimo se. Da. Kad radimo, radimo. A bolje da se ne šali. Bolje da se ne šalimo, a stalno je rad. Da. Imamo tu varijantu. Profesore, može da se odloži kontrolni? I onda ide, onda imaš više varijanata. Imaš ove popustljive, ti mi nikad nisu bili interesantni, koji ono postao određeno pritiskom, koji ne daju. Koji ne daju. Uvek ti pamtiš uvek one prosvetare koji o kojima ili znaš premalo, da, ili koji su ti intrigantni zato što su iritantni. Da. Prosto zbog nekih svojih tikova, da, kada recimo da odložim nekom pismeni ili kontrolni, rekao bih to me zamolilo i recimo treći tri, a domino efekat. Deco, ja sam to najavio pre mjesec dana. Da. Ili kažu... A najavio ono 2 dana. Ja mislim, znaš, kad krenu na sebe da prebacuju u smislu, ja mislim da je bilo fair s moje strane. Da, ja mislim, deco, poštujte dogovor. Da. Znači, jel u budućnosti kad se jednom zaposlite? Kad se jednom zaposlite. Da li ćete šefu da pomeraš ti deadline i to? Nema. I ono kao da sam pregledala, ja bih donela ocene. Znaš, kao ne bi se dodala kod kuće. Naravno. Eto, tako da. A inače, to je, što si malo pre rekao, to je poznato. Mikić jer je čovek koji najviše voli najomraženije profesore sa naše katedre. Nećemo pričati. Neću pričati koji su. Dobro, ovim putem pozdravljam. Ako se naslučuje... Pa mislim da će biti jasno studentima sa naše katedre o kome govorim. Dobro, to je sve individualno. Ja se u to ne mešam. A reci mi, još jedna zanimljiva stvar vezana za tebe i za ovaj fakultet, pored naravno tih nekih... aktivnosti koje su vezane za opšte studiranje i tako dalje, jeste to da si ti već, pa možda neki godinu i po dve, ispravit ćeš me, glavni urednik časopisa Vesna. Jel' tako? Znači, to onako sad zvuči
zvuči jako, sad nisi ja to tako doživljavao kad ja to kažem, ali kad ti to kažeš sad... Još onako polako, dramatično, ovaj, zvuči, kad predstavljam, zvuči ja, dobro. Mi. Pogotovo još kad bih dodao na to da tebi svakodnevno dolazi gomila mailova sa tekstovima, esejima, poezijom i ti to sve vrlo, vrlo podrobno čitaš, kritikuješ, a onda ovaj, kasnije najbolje... A onda najbolje, filtriramo i... I najbolje... Kao objavljate. Neki pa Bogdan, kako, Bogdan Popović Bogdan Pop... za, na aparatima. Da, sa AliExpressa. Sa AliExpressa, e. Ovaj, pa reci me, ajde, kako ovaj, uopšte teče čitav taj proces... kada dobiješ tekstove, sa kim se konsultuješ, šta je ono što u stvari bude najvažnije i ono što u stvari donese nekome da njegov tekst bude objavljen u časopisu. Šta je to što je važno? Jer svakome znači, sigurno, svakom studentu znači da se njegov tekst, njegova pesma nađe u studentskom časopisu i tako dalje, ali prosto ovaj, šta je ono što je presudno? Da li imaš neki savjet? Da li možda neki se ljudi ponavljaju, prave iste greške i, da, i no... ovaj, nešto im to fali što će im značiti ako im ti kažeš da promene? Ti si već negde naslutio otprilike kako stvari stoje, to je, što je super. Ovim putem onako od srca pozdravljam Minju Tomić i Peđu, Predraga Nurkića, ovaj, koji mi smo ta Trio Fantastico. Zašto kažem Trio Fantastico? Jer smo mi zapravo uredništvo, nas troje predstavljamo to telo ovaj, strašnog suda, pred koje dolaze silni radovi, zavisi naravno od vremena, godišnjih doba, inspiracije i tako dalje. Poeziju svi pišu i poeziju će svi pisati, poezije stiže nenormalno puno. Znači, najviše se poezije, to je tako ono nešto što je... Tako je, poezija je nešto što i mahom poezija koja stiže, a računaj da postoje tri glasa za odlučivanje, kao ovaj BiH, Republika, imaš tri entiteta. Dayton u malom, Dayton na filološkom. Ovaj, ko je Holbrookov? Pa sad, eto, ko ti liči? Ja verovatno da vučem na ovog, kako se zove, na Mila Dodika. Da, dobro i? Ovaj, zapravo je to kako donosimo odluke, ono što ljude intrigira, jer uvek je to sistem demokratije. Ako nadglasamo, taj rad prolazi. Da. Nema spora. Vrlo često se ne slažemo oko izbora. I to je dobro, dakle da... Najčešće se ne složimo, to je zanimljivo. Proze... bih voleo da ljudi šalju malo više. Tako da ovom prilikom bi me jako obradovalo kada bi se neko našao ko piše prozu da nam šalje svoje radove i ovaj, da prihvati, ukoliko naravno, ukoliko želi, ukoliko je spreman na saradnju i konstruktivnu kritiku. To je nešto, ovaj, eto sad, negde poučen nekim iskustvom, mogu da ti kažem da je najgori deo rada s ljudima upućivanje kritike. Da, to jeste, posle metodike, ti znaš kako to treba da izgleda. Kako to ide, da. Međutim, ovaj, to nikad nije dovoljno... Ne prihvataju svi ljudi to na pravi način. Ili ja nikad nisam dovoljno blag. Dobro, i to je možda tačno. Inače, Mikić je u prvoj godini, ti si bio naš Bogdan Popović, mi svi koji kao pišemo, ovaj, smo slali Mikiću na jednu jako oštru kritiku. Da, i mene je jako kritikao uvek Mikić, i onda sam ja odlučio da napišem pesmu o njemu. I ja zamisli kako nagu... je bila kritika. Vidite šta je on našao. Ovo je prva godina fakulteta. A pazite, što je jako važna stvar. Niste vi svi slali Mikiću, duši ja sam nešto slao, ne daj Bože niko. Ovaj, imam čime da vas ucenjujem, odmah da vam kažem. Nismo mi ovaj slali Mikiću to video, zato što smo mislili da on to, da je on dobar kritičar, nego nismo imali kome drugo. Hvala ovom prilikom, se zahvaljujem svim ljudima koji su imali poverenje, imali entuzijazma da mi šalju. Da, i pesmu se posvetio ti je pesmu. Češ ti da pročitaš? Ja ću izražajno, ne znam, pa pošto ste vi imali jednu metodiku više... Ajde interpretativno. Stihove čita autor. Da. Reče mi jednog dana, taj bucmasti tršavi gospodin, da pero mi luta idejama svim i da nemam njegovog dara kap. Moram mu podariti bar jedan stih, lepu reč izmamiti sad moram i da postanem neko kiteći se vencem njegovim. Reče mi da ne voli poredak i red, na papiru kvadrata od slova, da ona nisu krdo svinja, pa se u obor uterati mogu. Moram bar slovo jedno po njegovom maršinu dati, pa da ponosno kaže konačno i kapu mi skine za delo i rad. Al sad sedok za ćutak pa shvatih, da ne pišem drugima za serenadu, da pesma nije krdo svinja, pa se bira koja će pod nož, već stihom svakim svoj ego krepim, naravno dajući na dumu pravo svima.
Viš ti kako, on je čovjek doživio transformaciju, poetičku transformaciju, da, da, pišući za... Ja se osjećam počastovan. Tako je. Možda biraš da li si Laura, da li si ovaj, da, Julija Julija Primica. Da. Nije, evo odmah da budemo korektni, nije u pitanju neki akrostih, ali nije. Može da prođe. Dobra se, pesma. Koja je trša? Da, to mu je inače jedina koja se svidjela. To je egomanija. Da, viš ti šta je. Šta učini filološki od tebe? Da, znači... Vesna, to je zaista lepa stvar što radite, jako je važno da se ostavi prostora i da se da prilika kolegama, studentima na našem fakultetu da to nešto što, kako mi kažemo, piskaraju sa strane i što drže u svojim fiokama, ipak podele i sa drugima. Jeste, ljudi se plaše da dele ono što, ovaj, što pišu, često to budu stvarno dobri radovi iz fioka, da. Ovaj, koje treba stvarno izvaditi i stresiti prašinu. Imam jedno tako kod kuće, tako da... Ovaj... Koju ću ja iskritikovati odmah nakon intervjua i zatražiti joj da pošalje svoje radove. Ovaj, svakako... imamo recimo sada, Vesna postoji 2013. godine, to je već neki kontinuitet, znači ulazimo u 8. godinu. I na koliko izlazi, kako to ide? Ta uređivačka politika se menjala, u suštini... I sad ti kažeš dok su bili ovi. Dok je bila, da, pretprošla, prošla i ostale vlasti. Dok je bilo žuto uredništvo. Žuto uredništvo, da, ovo sad dođe neko SNS uredništvo, jel? Ove, da pratimo koliko sandviča ovaj ima svaki ovaj, od urednika? Message. Ja ću izbići ta pitanja. Sarapa. Tako je, bitno da ste put napravili. Bitno da smo napravili. Od sale heroja do petice. Tako je. Bitno da, moram da vam kažem jednu stvar, a to je da ja ne spavam noćima zbog ovaj Vesne. ali hvala vam na pitanju. E, ako neko bude prebacio tačno na ovaj deo i kaže ne spavam noćima zbog Vesne, stvarno će ovaj neka Vesna da se... Neka Vesna će se osjetiti... Ovaj... Da. Ne, Milo će se naljutiti. Da. Profesore, moje izvinjenje u ovom slučaju. Da, nije posvećeno. Da. Vesna isto prosvetarsko ima. Vesna je pravo. Imamo da prosvetarsko, ali ostavi mi to za kraj. Da. Ovo je, recimo, prava prilika da pozovem ljude da šalju eseje. I toga ima za naš fakultet, toga nema puno. Tako da mi dobijamo eseje iz, recimo, Niša, iz Novog Sada i ti ljudi su, i ovom prilikom im se zahvaljujem, mnogo aktivniji od ovih naših. Prevodi, ljudi se prave da taj deo nekako ovaj, ne postoji, ali imamo sjajne prevode. Od prevoda sa nemačkog, beloruskog, francuskog, imamo nemačkog. Taj ciklus se stalno ovaj, proširuje, međutim, toga nikad dosta. I ja također apelujem da ljudi što više šalju svoje radove, kako bismo imali, ja volim da imamo posla. Da. Trenutno smo u fazi proširivanja te saradničke ekipe i moram priznati da sam jako iznenađen koliko se ljudi zainteresovali. Imamo sad 7-8 novih saradnica. Saradnica, da. Hmm. Da ne bude, ovaj, da je, pošto je nas dvojica muških, jedno žensko uredništvo, ovaj, da ne bude nekakva, nazdravlja, ovaj, eto, da ne bude nekakva mizoginija, ovaj, da ne ličimo na nekakav konzervativni, ovaj... Znači, 7 sekretarica skoja. Skoja, da. Tako da, eto, vidiš da ovde žene vladaju, kao što vladaju svetom, pretpostavljam. Da. Lepo, kako zaista, dobro, lepo i to je jako dobro, dakle, mi ćemo... I kako gleda Neca ovaj... Da. Filipova devojka inače ovde, da. Ovaj, dakle, mi ćemo okačiti svakako u opisu ove epizode poslednji broj Vesne. Svi brojevi se nalaze tako na sajtu. Na sajtu fakulteta. Štampane forme nema. Štampane forme je bilo i nadamo se da će biti. Ovaj, tu je bila jedna onako pravna začkoljica, međutim na putu smo da se to razreši i da ono dobije stvarno svoje uobličenje kako treba. Imamo interesantna likovna rešenja koja su se onako menjala iz broja u broj, ali meni je drago da ljudi, da ljudima znači to kada ih objaviš. To je neverovatno koliko, recimo sad, ti mailovi koji nam se šalju, to stvarno treba, to treba odštampati, zato što ti ljudi šalju, ne znam, uz to i svoje radne biografije i svoje interesovanje. Ljudima je stvarno stalo da se u tom smislu dokažu. Da. Naravno da je tu bilo nekakvih ovaj, i manje prijatnih mailova, uvredljivih, pretećih, eto ja se plašim. Kako su te nazivali? Ja ne bih ovom prilikom da svoju porodicu izlažem riziku, da ovaj, ne bude... Targetiram, da crtam metu svojim ukućanima, ovom prilikom, ovaj, nego da se osvrnem na to da ljudima zaista to predstavlja nekakav podstrek tokom studiranja. I što više tih nastavnih aktivnosti, alumni je tu pokazao ovaj, najveću ažurnost od svih van nastavnih aktivnosti
i zahvaljujem se ovako u ime svih, jer ste odradili ovaj sjajan posao, diftong koji ovaj nas osvežava malo. Pa, nadam se. Šta je zanimljivo? Treba otići malo iz koloseka. Treba praviti stvari koje su ovaj mimohodne. Pa da, mislim, i sama ovaj ideja diftonga jeste upravo to da na neki način i dalje razgovaramo o temama koje su vezane za studiranje, za filološki fakultet i uopšte sve fakultete u okviru univerziteta, da se dotaknemo tih nekih studentskih pitanja i onih koji se tiču fakulteta, ali one neke van, što kažemo, van nastavne aktivnosti i tako dalje. A evo, današnja tema koja se tiče ispitnih rokova je donela zaista vrlo, vrlo zanimljive neke ovaj, odgovore, što od tebe, što od našeg predjašnjeg gosta. Tako da, ovaj, zaista, hvala ti. Mi bismo htjeli isto da te zamolimo ovaj, da nam preporučiš knjigu, film, seriju. To da, to nam je neka imamo, rubrika koju hoćemo da knjigu, ustavimo. Knjigu, film, seriju. Bilo šta. To može iz 20... Ne mora zapravo 20. Bilo šta. Ne mora 20. Evo, neću knjigu, da ne bude ovako. Nešto što se tiče... filmova, verovatno su ljudi... Titanic. Da, Terminator. Ovaj, verovatno su ljudi gledali stari film prosvetarski Majstori. To svaki prosvetar treba... Sjajna komedija koja je rađena za džabe. Tako je, da. I rađena je koliko, ne znam... Nešto ja ne bilo... znam, i sad skoro mislim da je... ovaj, remasterovali su, da, u kinoteke. Da bude u tom duhu nekako. Tako da, je, da. Preporučujem. To je inače po pesmi Aleksandra Sekulić. Jeste, Majstori. Ne Aleksandra Sekulić iz Alumnija, ovaj, pošto imamo... Da, ima. Da, dobro, znači još nešto neka slobodno knjigu se tiče, ne moraš ovaj. Što se tiče knjiga, recimo nešto što mi je bilo ovako podsticajno, jedna knjiga koja je onako malo lična dečiju. Ali je zapravo Galeb Jonathan Livingstone. Sećaš se jedne Ana profesorka ovaj, iz onog književnosti medija, ona je ja mislim imala i neki mail koji je nešto, tako nešto... Galeb Jonathan. To je knjiga koju je dobro čitati ovaj, kada spremaš neki veliki ispit. Malo ti daje onako vetar u leđe. Sad si očekivao da ću da ti kažem. Da. Vislava Šimborska ili tako nešto. Da, da. Što Gombrović. Gombrović, da. Eto, to i recimo ono što mi je bilo ovako zanimljivo od poezije, neki neotkriveni ovako... Uroš Mikić. Uroš Mikić, da čitajte ga, pratite ga. Ovaj, recimo, čini mi se da je Ljubomir Simović, evo recimo autor kog nisam čitao ranije i koji me onako vrlo, vrlo prijatno iznenadio i koga, čiju sam zbirku odmah kupio nakon što sam ovaj, pročitao da. Biblioteke. Vlado Stojković ima ovaj jedna stvarno sjajna pesma. Jel se tako zove? Balada Stojkovićima? Balada Stojkovićima, da. Tu ja volim nekako, jeste. Ovaj, recimo, ajde, Branu Petrovića, to je opšte poznato ovaj, da ga volim, njega preporučujem i kad se spremi i kad se ne spremi ispitni rok. A tu je i Bora Radović, recimo, on mi se ovako nešto doimio tokom čitanja. Da. Tako da ima tu, ovaj, eto, od muzike, ako hoćeš nešto u prosvetarskom ruhu, za žene Eros Ramazzotti, to je onako prosvetarski do bola. Gaga Mirković? Gaga Mirković, pa pazi, ne. To je sad Lučiska sidola. Lučiska prosveta. Šta bi moglo ovako nešto zanimljivo da bude, to će sad zvučati kao kliše, ali Butch Cassidy odradio stvar ovaj kao... Ko bi rekao, nikad ne bi rekao, ti ja, su Butch Cassidy, bukvalno. Ško sam Nade Topčagić na Butch Cassidy. Ja bih preporučio i ako ste... Ako e, to je, izvini, to je 20. vek. To je od Nade Topčagić do Butcha Cassidy. To je ta raznor, to je mozaik. Recimo, ovaj... Ne znam da li si Svemirka slušao, on je dobar, jedan band izdao je sad i novi album koji se zove Skull America. Evo imamo ove iza i ove pokrete, plesne, grandove balerine, veliki pozdrav. Lokice, da. Ovaj, ti si mi preporučio Kolju sam onako lepo odslušao. Drago. I moram ti priznati da imaš ukus. Imam, znam. Tako da... Dobro, ništa. Mikiću, hvala ti puno što si gostovao i čestitam ti još jednom na ovaj... Hvala vama, nije da me niste isprepadali, nije da me niste uhvatili tako na bum, ali... Dobro, ali... dobro si bio. Zahvalan si gost, moram priznati, ali nemoj očekivati, jednom zovemo samo. Dobro, verujem da ćete seći ovaj... Nemoj neke pare da nam tražiš za ovo što si gostovao. E, honorare imaš posle moj ovaj... Honorare javi se u dekanat. Žiro račun, tako da... A u dekanat, dobro. Hvala. Dakle, evo, došli smo do samog kraja
današnje emisije. Tako je, gosti su bili vrhunski. Jako, jako uzbudljiva emisija. Verujem da ćete vi bar upola uživati onoliko koliko smo mi uživali sa zaista... Ova mislim, dali smo, to je nepravda da je Marina u prošloj emisiji govorila manje nego Miki sad. To je pa dobro, uvek dolazi na neku... Pa dobro, pazi, 0.5 uvek mora imati više prostora i medijskog pa, i... Dobro, da, kada u svom školovanju nemate prostora ovaj... Dobro, ništa, koliko... ovo može sad ići u nedogled. Da. Šalu na stranu, nezavista. Hvala našim gostima, hvala srpskoj redakciji, hvala našoj produkciji Alumnija. I na prostoru i na tehničkoj podršci. Hvala Natali na fotkanju, hvala Saški na snimanju. Tako je. Ja moram isto, u prošloj epizodi nisam se zahvalio, dakle za ovu animaciju na početku eto, i za ovaj cover je zaslužan moj prijatelj Strahinja Simić. Ovaj, pozdravljamo ga i zahvaljujemo se, zaista profi, ono, potpuno profi. Urađeno. Pa pazi, devojka mu je s filološko, tako da ne može da se pobegne. Ovaj, taj, vidi se taj dar. Ovaj, da, uvek ima negde malo, znaš, ono, da. Nekog ukusa tog yes. filološkog, da, jezičkog. Da, tako je. Da, ovaj, ništa. Ču vam preporučimo nešto. Preporuka... Evo, ja imam preporuku za ovaj Creca. Dakle, kod Ljube. Kod Ljube. I Šabački Slatinac. Ovo je tamo kod trošarine. Da. Ja ti molim te neku kafanu u Guči da znaju ljudi kad, znaš ono kad idu... Kad idu u Guču, a dolazi će, Bogu hvala. Kafana Đurđidan bez premca, domaće vino. To drži da ove inače. Sada, ovaj, drži naravno stric mog najboljeg druga, tako da... bez jezanja. Da. Tako da ovaj, to mogu da preporučim. I šta da vam kažem, ljudi, preporuka da se pre svega čuvate, da ne izlazite na rokove ako baš ne morate, on je tako, dobro da. Što sam sad rekao. Pa ovaj, nemojte, ima toliko rokova. Ne, ima ljudi rokova. Mi daće taj sedmi, mislim. Daće, sad... da, uvek ima to daće sedmi. E, promenila se sad uprava, znaš, druga ploča. Tako da, ovaj, šalim se, ne. Ovaj, uživajte, lepo učite, slušajte nas i vidimo se za dve nedelje u novoj emisiji, u novoj epizodi. Tako je. Vidimo se.